Zbog uvedenih mera vanrednog stanja u Srbiji povrtali su prešli na prodaju u svojim domaćinstvima i na dostavu kupcima na kućne adrese. Tako je i u regionu Srema, a mi beležimo kako je u rasadniku Mitrović u Šidu. Trenutno je pristigao rasad iz plastenika koji se zbog povoljnih uslova može rasaditi na otvorenom prostoru, kaže Jelica Mitrović. Evo, rasada je spremna, znači sve je spremno, sađeno je u tri ture sve da bi pristiglo na vreme kako mušterije zahtevaju, tako da ne bi prerasle biljke. Imamo paprike, ovde iza mene vidite sve vrste paprike. Imamo dve vrste jabučara, jedan holandski, jedan turski jabučar. Imamo čeri paradajz i imamo paradajz koji je ležak koji se sadi bez kolja, znači koji na zemlju ide, taj je namenjen više za preradu. Ovo su ovde je patlidžan. I imamo bostan, znači lubenice, dinje, dve vrste dinja, imamo krastavci koji se lozaju, znači oni dugački, tako otprilike 20 cm. Ima i krastavaca koji idu po zemlji u tipu kornišona. U ovim uslovima prodaje kod povrtara dolaze stalni kupci, a mi smo u rasadniku Mitrović zabeležili Slobodana Kovinčića koji je došao da uzme rasad paradajza. Uzimamo paradajz godinama, od kako su počeli da rade rasadu, kupujem kod njih, pošto imaju kvalitetnu rasadu, imaju i lepe sorte, ranije sorte. Dobre je za jesti i za kuvanje i za sve. U toplo je vreme, došlo, stiglo je, moglo bi se može da se rasađuje. Sad najavljuje i kišu, tamo će onda da se primi malo bolje. Naša sagovornica kaže da za sada nema većih poteškoća u proizvodnji, ali ne znaju kako će biti kad pristigne rasad bostana i dinja koji su uglavnom prodavali na pijaci. Nama baš sada i ne predstavlja neki veliki problem zato što nas ljudi znaju. I znaju da je rasadnik od kuće, pa puno naroda je i ranije dolazilo kući, mada malo smo više, znači Face i malo više, evo i vi ste došli da snimate, pa smo malo više poradili na tome da narod čuje. A i tako da smo i išli smo, lepili smo te reklamne plakate po Šidu, jer ne koriste ti stariji, ne koriste svako internet, pa da znaju da nas pronađu. Malo smo više na tome poradili da nas ljudi nađu. Bio je ovo prikaz poslova u povrtarstvu u rasadniku Mitrović u Šidu u uslovima uvedenog vanrednog stanja i zabrane prodaje robe na zelenoj pijaci.